Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i ja večeras razgovaram sa jednom damom sa kojom inače volim da pričam. Rijetko dolazi, uspela sam da je ubedim da dođe. Dina Vučinić, član Gradskog veća za obrazovanje i član izvršnog odbora Srpske napredne stranke, dakle u Novom Sadu. Dobro večer, dobro mi je došla. Ja ću na ti, zato što se stvarno dugo znamo. Dobro večer, Tina, hvala ti na pozivu. Ja volim baš s tobom da razgovaram. Evo, ja sam odlučila da pričam malo o Novom Sadu. Večeras dobili ste novog gradonačelnika, da pričamo malo i o bivšem gradonačelniku i o novoj vladi, a i o tome što se dešava u Novom Sadu. To je ono što je zanimljivo, ali pre svega, evo, Srpska napredna stranka je obeležila slavu nedavno, Svetu Petku. Ti si bila kuma, je li to u stvari ono domaćin slave, tako pa se to kaže kod vas kuma? Da, da, kuma slave, da. I to je interesantno što si, evo, ti od početka u Srpskoj napredne stranci, od osnivanja, 2014. si izabrana za člana, je tako, izvršnog odbora, a od 2012. si odbornik, je li tako, u Skupštini grada? Ja sam 2012. odbornik, a 2008. sam član stranke, da. I evo sad malo da napravimo jednu retrospektivu za svih tih 14 godina, je li tako? Pa da, kada su me pozvali da budem kuma, stvarno sam se obradovala, onako emotivno sam to doživjela. Zato što ja sam 2008. krenula u stranku, imala sam ne tako puno godina, mislim nemam ni sada, ali stvarno sa 22 godine kada ste još student i pokušavate da se pronađete, ja sam krenula tim nekim stranačkim, sa stranačkim radom i to kumstvo nekako doživljavam kao nešto što mi stranka vraća za sve ove godine posvećene stranačkom radu. Ja sam stvarno onako stranački vojnik i volim to sve što radim i radim skoro pa istim intenzitetom od 2008. godine što god mi se dešavalo u životu, da li sam dobila jedno dete, drugo dete, da li sam završila fakultet, udala se i tako dalje. Nisam nikada imala neku pauzu u stranačkom radu i par puta moj šef je tada rekao, kada sam rekla da idem na porodiljsko odsustvo, on je rekao daj molim te, pa naravno ćeš provoditi dane u stranci zato što ti to voliš. I kada sam probala da budem odsutna, videla sam da mi to fali, tako da stvarno sam bila srećna taj dan. A između rođendana stranke koje smo obeležili u Leskovcu i naše stranačke slave, desile su se važne stvari i za Srbiju i za stranku, izabrana je nova vlada. I prvi put u istoriji, da kažem, Novog Sada i delegiranja nekih ljudi iz Novog Sada prema Beogradu, prema vladi, mi imamo potpredsjednika vlade koji je iz Novog Sada, naš do skoro gradonačelnik, najuspešniji gradonačelnik, ja to uvek kažem, najuspešniji gradonačelnik grada Novog Sada, Miloš Vučević, je potpredsjednik vlade, odnosno ministar odbrane. Dobro, to je činjenica. Novi Sad je, on je od 2012. na čelu. Jeste, od septembra 2012. da. I Novi Sad nije bio nijednom zadužen od njegovog dolaska, a zatečeno je stvarno katastrofalno stanje. Ja se sećam te 2012. on imao dosta posla. Pa da, mi nismo krenuli od nule. Da smo krenuli od nule, 2012. dosta stvari bi bilo lakše, ali mi smo krenuli od minusa. To je bio veliki problem. Imali smo veliku rekonstrukciju komunalnog sistema 2014. godine. A tačno nam je trebalo dve godine da sagledamo sve što se dešava i dosta minusa, dosta zaduženih, negde onako loših projekata, dosta ljudi koje je dobilo otkaz tada pod vladavinom žutih. Mi smo imali problematiku zato što se pokrajina tada prema gradu ponašala kao maćeha. Vi znate da su oni do 2016. su žuti sedeli u pokrajinskoj vladi i bilo je nemoguće da vi sarađujete. Naravno da vam je pokrajina finansijski neophodna da biste završili velike gradske projekte, a mi smo imali na svakom koraku neku opstrukciju gde su mogli da nas opstruišu. Oni su to naravno i učinili zato što su oni vladali tada sa 5%. Znate i sami da su imali malu popularnost u narodu, ali su bez problema sedeli u svojim stolicama. Tako da Miloš Vučević je zaista preporodio grad Novi Sad, budžet je skoro udvostručen, komunalni sistem je stao na noge, neka preduzeća su bila u potpunom kolapsu. Doneli smo nekoliko, i Miloš je predložio nekoliko zaista važnih odluka za funkcionisanje grada, od toga da su vrtići besplatni od 2019. godine, da subvencionišemo odlazak dece u privatne vrtiće. To nam je i meni lično mi je dosta važno zato što vodim taj sektor obrazovanja u gradu Novom Sadu i mi što se tiče
tog dela obrazovanja imamo zaista čime da se pohvalimo. Izgradili smo za vreme Miloša Vučevića za tih 10 godina 5 novih vrtića. Eto, to sam htjela da pričam kad smo već dotakli te teme, pa ćemo se posle vratiti na novu vladu. Koliko ima osnovnih i srednjih škola u Novom Sadu, trenutno to da kažemo, i dosta je tu urađeno, tako i što se tiče vrtića. To je od 2012. prosto traje. Ali su izgrađeni i novi vrtići. Da. Za 10 godina izgrađeno je 5 novih vrtića. Znate šta je to sad, ako nas sluša neko iz Novog Sada i gleda, onda oni znaju šta je problematika. To manje opštine nemaju tu vrstu problema, a to je lista čekanja. Zato što je grad Novi Sad grad koji se velikom brzinom razvija. Mi smo sa nekih 300.000 stanovnika brzo došli na polamilionski grad. I naravno da, shodno tome, dosta mladih porodica je, da kažem, započelo svoj život u Novom Sadu i s tim u vezi je uvek taj broj mesta u vrtićima bio, da kažem, neograničen, ali vi kako napravite jedan vrtić, tako vam se opet pojavi još jedna nova lista čekanja. Nikad dovoljno prostora, zato smo se odlučili da subvencionišemo odlazak dece u privatne vrtiće. To znači ako vi odlučite da vaše dete ide u privatan vrtić, grad će vam dati određenu svotu novca, to je negde oko pola ili da kažem jedna trećina tog iznosa koliko košta privatni vrtić. A u svakom slučaju mi imamo 17.000 dece upisane u naše vrtiće potpuno besplatno. Dakle, roditelji što se tiče odlaska njihove dece u vrtiće imaju nula troškova. Sjajno, mislim da ste bili pioniri. Mi smo bili prvi grad, da. Posle su neke opštine to kopirale, srećom, ništa loše ne mislimo. To je dobra praksa i to treba da se kopira, a da kažem, izgradili smo 5 novih vrtića, 11 smo rekonstruisali i tako smo došli da ta lista čekanja za vrtiće bude sada na jednom, da kažem, dosta manjem broju u odnosu na primjer na pre 3 ili 5 ili 10 godina i u toku izgradnje još 2 nova vrtića, pa ćemo onda sljedeće godine kada ta 2 nova vrtića budu gotova, mi ćemo praktično da imamo konačno tu nulu čekanja. Naravno, doseljavaće se još ljudi će hteti da živi u Novom Sadu, ali mi ćemo sa ovom politikom, kako smo je zamislili, kako pratimo taj tempo izgradnje novih vrtića, imati mesta za sve naše mališane. U 2023. je li tako? Tako je. To su planovi. Tako je. Ono što se meni dopada je to što se ovako uspešno boriš sa temom vršnjačkog nasilja. To je nešto što pogađa ne samo Novi Sad, nego uopšte cijelu Srbiju. Ali ja kad govorim o Novom Sadu, na čelu si koordinacionog tela, nedavno je bio sastanak. Da, da. I tu smo, da kažem, prvi. Ti to da kažem. Prvi put je, jeste. Koordinacionog tela za borbu protiv nasilja u osnovnim i srednjim školama. Osnovano je prvi put u Novom Sadu. Zadatak nam je da, ja sam predsjednik tog koordinacionog tela, zadatak nam je da u saradnji sa policijom, Centrom za socijalni rad, svim direktorima škola, važnim institucijama grada, aktivom direktora osnovnih, aktivom direktora srednjih škola i učeničkim parlamentom, to je novina. Dakle, uvrstili smo u taj rad koordinacionog tela i učenike i njihove predstavnike po školama. I svi zajedno želimo da preventivno utičemo na pitanje bezbednosti, zato što mi o toj temi otvoreno govorimo i ne želimo da o tome ćutimo. Dosta vremena nam je trebalo da u dogovoru sa direktorima otvorenije pričamo o svakoj vrsti nasilja, zato što, pardon, ako neki direktor pošalje izveštaj da u toj školi se tokom godinu dana ili tokom 6 meseci nije desio ni jedan slučaj, onda se tu neke stvari, što bi naši ljudi rekli, ne štimaju. Dakle, neko je prikrio neke informacije, a vi ako o tome govorite, to ne znači da ste vi loš direktor, da je vaša škola manje popularna i da imate loš kadar. Jednostavno, o toj temi treba razgovarati, ne treba tu temu gurati po tepih i na taj način mi na svakodnevnom nivou komuniciramo. Naravno, dosta tih tema nisu za javnost i ne možemo mi na dnevnom nivou da izađemo i da kažemo šta smo sve uradili. Ali kada god se desi neki problem u školi, međusobno se svi iskontaktiramo. Predstavnici koordinacionog tela koji su iz Ministarstva unutrašnjih poslova,
a najčešće odu do škole, popričaju sa roditeljima, direktorima, sve što mogu da učine da se ispoštuje sva procedura u tim slučajima, zato što smo zaključili da nam se problemi dešavaju ako se preskoči procedura. Dakle, kada imate neki problem, na primjer vršnjačko nasilje, ako je pedagog uključen kasno ili ako je roditelj uključen prerano, a vi znate da se zna se desiti da roditelji to rešavaju na svoj način, što nikad nije dobro. Ako tu škola nije arbitar, ako je policija kasno uključena, onda tu dolazimo do problema i nikad taj problem ne možemo ni da rešimo. Zato smo mi se fokusirali na procedure i ne preskakanje ni jednog koraka u slučaju da se desi nasilje, bilo ono elektronsko, fizičko, kako god. A kada je reč o edukaciji, recimo pedagoga i roditelja, u ovom slučaju postoji li neki specijalni program? Krenuli smo. Mi smo imali prvu edukaciju prošle srede ili četvrtka, ne mogu sad tačno da tvrdim, obzirom da smo imali skupštinu grada, pa sam, znam da nisam mogla da odem na tu edukaciju, ali smo krenuli, o svake nedelje sada imamo edukaciju pedagoške i psihološke službe, opet sa predstavnicima najvažnijih institucija u obrazovanju svakog deteta. I shvatili smo da je ta PP služba ili PEPSE služba, kako to se u školi popularno zove, izuzetno važna što se baš tiče ove teme, tako da smo po nekoliko pedagoga i psihologa iz pet škola se jednom nedeljno okupi i opet prolazimo sve procedure kako se uoči nasilje, kako se reaguje na nasilje, šta posle, kako sprečiti novi vid nasilja i to sad radimo svake nedelje. Bio je neki incident, čini mi se, sa pesmom na nacionalnoj osnovi je bilo nešto. To sam pratila, odlično si to dala saopštenje za medije gde je sve onako objašnjeno. Ali eto, da kažem i taj slučaj, recimo, interesantan, ono ko dosta je pažnje izazvao u javnosti. Jeste, slučaj je baš interesantan i zatečeni smo bili. Nisu i moje kolege koji su duže u obrazovanju, iskreno nisu se susrele sa takvim slučajem do sada. Radi se o đaku koji je potpuno primeren i jedan od boljih đaka u toj školi. Međutim, kada se slučaj malo više analizirao, došlo se do saznanja da on ima podršku za to što je napisao od svojih roditelja i zapravo je to bilo strašno. Sproveden je, da kažem, neki vid suspenzije je sproveden, ali naravno institucija je bila malo u ograničenju zato što je taj učenik do tog momenta imao primereno vladanje, odličan uspeh i to se desilo iznenada. Ja o tome mogu otvoreno da govorim. Mi moramo kao roditelji da vodimo računa o čemu pričamo, šta slušamo i kako šta komentarišemo unutar kuće, zato što... Vrlo osjetljivo da tema. Vrlo osjetljivo i možemo nekada navodimo deci, a da toga nismo ni svesni. Apsolutno. Evo sad ću da još malo razgovaram s tobom o gradonačelniku Novom. Sad sve ljude zanima ko je on, šta je on radio pre toga. On se zove Milan Đurić. Milan Đurić, da. Imao svoje obraćanje prvo, pre par dana. I rekao je da će nastaviti taj pozitivan trend iz 2012. I danas u 2023. definitivno očekuje i završetak rekonstrukcije Spensa i peti most. Da. I ko je još investicije? Milan Đurić je čovek koji je 2020. Izabran za zamenika gradonačelnika. On voli da se našali, dobio je sa Miloš i Milan, su dobili jubilarne nagrade u gradskoj kući. To znači da imaju staž od 10 godina. Tako da su uspeli da dobiju i poklone za 10 godina rada. Šalu na stranu, to je čovjek koji je pratio sve ono što je Miloš radio do sada. Čovjek koji je video sve krizne situacije unazad 10 godina. On je po struci advokat. Dosta nas pravnika i advokata je u ovom poslu i mislim da je iz te strane lakše da se radi taj posao koji je vrlo, vrlo zahtjevan. Milan Đurić je ono što smo se mi svi negde dogovorili. Nije senka Miloša Vučevića, niti će to da bude, zato što je čovek
ima svoje kvalitete i svoje sposobnosti, ali opet sad je to teško, mi smo i dalje svi navikli smo naravno na Miloša. Međutim, ako je Miloš izabrao da to bude Milan Đurić, tu nema dileme i ja sam ubeđena da će grad podjednako dobro da funkcioniše, da se neće osetiti Milošev odlazak. Ali, gledajte, kada takav čovek ode u vladu, našem gradu može da bude samo bolje. Dakle, ja sam rekla, ne treba da kukamo. Vi imate direktno sada vezu. Da, imamo, što bi se rekla, imamo veze sada. Uvijek je pokus na vama, najprej. Da, da. Tako da, Miloš je ovo zaslužio apsolutno i ja sam dosta analizirala govor našeg predsednika na glavnom odboru koji je govorio o ponašanju funkcionera naše stranke. I znate kako, sada kada se neki izbor dešava ili izbor nove vlade ili novog gradonačelnika, uvek ćemo se mi pitati šta smo mi to zaslužili da budemo. A predsednik je vrlo lepo govorio o Milošu Vučeviću tako što je rekao da je on što se tiče njegovog mesta u vladi to zaslužio već odavno, ali nikada nije skrenuo sa puta odanosti stranke i nikada nije zapitkivao i pritiskao i pitao zašto on već nije u vladi. Zato što mislim da naš sistem kao velike stranke i vojske koje smo postali, mi smo zaista postali, i o tome sam govorila i na Slavi, mi smo najveća organizacija u Srbiji, to je jedna ozbiljna organizacija sa tolikim brojem članova, sa toliko posla koji nosimo i ako mi uvek budemo pitali gde smo mi, kakva je naša pozicija i kakav je ovaj pored nas i koliko ima, mi nećemo ništa postići. Ako ja mogu da kažem da želim da se bavim koordinacionim telom, da stanje bezbednosti što se tiče naše dece u Novom Sadu bude bolje, ako ja gledam šta ja mogu doprineti u toj nekoj temi, ja se nadam onda da je to ispravno. Ali ako gledam kakva je Tina, kolika je Tinina plata i koliko je ona napredovala sada u Beogradu ili u Staroj Pazovi, onda ja neću ništa učiniti. I to je ono što je govorio i predsednik Vučić. Mi moramo da se ponašamo kao porodica, jer i svaka porodica ima svoje vrline i mane. Ni u jednoj porodici nije idealno. Tako nije ni kod nas. Nije ni u stranci idealno. Ali ja mislim da je i dalje, iako sam jako subjektivna kada to kažem, naravno, zato što sam provela tolike godine sa tim čovekom, ali Miloš Vučević i dalje smatram i odgovorno tvrdim je jedan od najvećih stranačkih radnika. On je u isti mah bio i jedno veliko iznenađenje, sada kada je izabrao za ministra odbrane, ali neki način i nije. Ljudi su to i očekivali. I to što je rekao predsednik, recimo, taj stav zastupa čak i opozicija. Čak su i oni pohvalili izbore. Sad neki analitičari su rekli, ne znam, to je ministarstvo gde ljudi odlaze da se slikaju, da budu poznati. On nema vojno obrazovanje. Zapravo, bitno je da on bude dobar menadžer, što je on i pokazao u Novom Sadu. Apsolutno. Za ministra je definitivno, mislim, to ključno. Pa, ja sad gledam kroz institucije isto i grada, koliko je važno na nekim mestima da to budu stvarno menadžeri. Toliko se stvari u posljednjih nekoliko dana desilo što se tiče Ministarstva odbrane, evo i danas ova vest oko letelice. E da, to sam htjela da prokomentarišem. Tako da ja mislim da to baš nije resor bez posla. Obradovala me jako vest za povećanje plate pripadnicima vojske 25%. I ono što je najavljivao i predsjednik Vučić, a i sada ministar odbrane, da zaista žele da podignu nivo naše vojske, da imamo što više mladih ljudi koji će se dobrovoljno prijavljivati na služenje vojnog roka i, da kažem, i muškaraca, ali i žena i da se taj status u vojsci konačno malo podigne. A kada pričamo o obavezama i poslovima, videli ste da je danas poprilično bilo burno i kao što sam sada kad sam dolazila kod vas, uspela da čujem da je oborena letelica negde iznad Raške koja je nadletala naše kasarne. Pa da, cijel dan su da i bila saopštenja i negde i ministar odbrane Miloš Vučević je rekao da se neće dozvoliti da se dogodi više 99. To je ono što je, mislim, ključna poruka da nema panike u narodu, da ne bi trebalo da bude. Iako su mnogi danas pitali šta se dešava, da li ulazimo ponovo u nekakve sukobe, da li nam predstoji sada zima, ne samo teška u smislu
nemanja struje i hrane, nego... Što se tiče grejanja, da. Uopšte... Pa velika je kriza na svetskom nivou od kako se desila korona. Ja sam to učila na fakultetu da pre 10 godina i tada je to zvučalo čudno, ali kada nama profesor tada, gospodin Stajić, pričao, mi ćemo u budućnosti, rat će se voditi na neke načine koji, gdje neće biti ni oružje, ni municije. Oružje, neka vrsta, mi smo već od biološkog rata. Dve godine, je li tako, od 2020. Pa da, i ko bi rekao da će se desiti korona i pandemija na svetskom nivou i da će se desiti, odnosno, naravno, da je bilo vojnih analitičara koji su i pričali o sukobu Ukrajine i Rusije, ali ko bi rekao da će se to stvarno desiti. I sada, zamislite kako je, mi u šali kažemo, mi Srbi smo se navikli na probleme i da je hladnije i da je... Dugo smo i bili u miru. Da, dugo smo bili u miru, ali zamislite kako je u Nemačkoj kada vi njima ograničite grejanje na 19 stepeni. Mislim, nama je to 19 negde onako, prilagodljivo, skroz prilagodljivo, ali ja mogu da zamislim stepen panike u tim narodima koji su navikli da sve funkcioniše. A onda, ja barem imam takav osjećaj, a nadam se da to deli većina ljudi u ovoj zemlji, ja se sa predsjednikom Vučićem u ovim kriznim vremenima koje traju toliko godina nazad osjećam zaista sigurnom. A kada kažem sigurnom, ja ne kažem to bez razloga, zato što da se ti na ti i ja vidimo sada na proleće, u aprilu, i ako budemo pričale, na primjer, u aprilu kako je prošla grejna sezona, i kako je država Srbija prošla što se tiče gasa, vidjet ćeš da sam bila u pravu kada kažem da smo mi jedini trenutno sigurni i ja sam ubeđena da predsjednik Vučić, kako smo uspeli da izađemo iz korone bez velikih posljedica, naravno da je bilo teško, ali i taj sistem zdravstva je bio na brzinu vrlo, vrlo dobro organizovan i ko je mogao u državi Srbiji da veruje da se jedna bolnica može izgraditi za 4 mjeseca? Niko, nikada. I mislim da sada kada prođe ova zima i kada prođe ova kriza sa grejanjem, da ćemo mi opet biti ponosni i na državu Srbiju i na svog predsjednika, a da ćemo biti dosta manje zabrinuti od svakog Nemca, Austrijanca i ljudi koji se nalaze i žive ne tako daleko od naše države. Pa evo, ja gledam u medijima da su već protesti svuda po Evropi, da su ljudi nezadovoljni. A evo, kod nas je bilo nezadovoljstvo zašto grejanje nije krenulo pre prvog. Na 25 stepeni. Čutim, evo, krenulo je sada. Je sad ide, sada će restrikcije, verovatno. Da, ne znam, napravljeni su neki spiskovi. Pa opet, ja gledam po radnjama, opet ljudi pomahnitalo, ono, skidaju sa rafova hrana. Mislim, zaista nema potrebe za tim, bih rekla. A što se tiče bezbednosti, jeste podignuta borbena gotovost, kao što je rekao ministar odbrane, ali to je zato što su uočene prosto bespilotne letelice. To negde jeste standardna procedura. Ali ne verujem da to može sada da... Pa to je ona poruka koju mi želimo da kažemo svima. Nemojte se samo igrati sa nama. Ne želimo rat da traje ni jedan jedini minut. Sedet ćemo za stolom ako treba i 1000 dana i 100 dana. Pregovarat ćemo, razgovarat ćemo. Nikakav problem, ali nemojte nas baš toliko podcenjivati zato što nismo mi baš toliko naivni. Pa, do sada smo pokazali da nismo, vidjet ćemo šta će dalje da slušati. Evo, za kraj bih samo pitala još u vezi sa to smo ostali dužni sa kapitalnim investicijama u 2023. Da li smemo da pričamo o tome, šta kaže gradonačelnik? Smemo da pričamo, kako ne. Pomenula sam Spensi, pomenula sam Most. Mi ćemo uskoro, naravno, srećna sam zato što je to moj resor, ali to je isto bila jedna od projekcija gradonačelnika, bivšeg gradonačelnika Vučevića. Mi ćemo uskoro da započnemo izgradnju nove škole u gradu Novom Sadu. Malo nam je mesta u školama. Mi imamo 35 osnovnih i 15 srednjih škola. I sa tim brojem učenika nama je sad već onako tesno i moramo da pravimo nove škole. Očekuje nas početak izgradnje mosta. To je jedan od ključnih pitanja za grad Novi Sad, a da živite u prigradu ili na sremskoj strani, vi biste vidjeli koliko je taj most neophodan. I onda
gubimo energiju, objašnjavamo se sa malom grupom ljudi koja iz nedostatka neke političke borbe ili argumenata mora da pravi veštački maltretira većinu, ali pazite, mi ne pričamo o nekom odnosu 60-40, mi pričamo o 2 i 98%. I onda to je zaista već postaje psihičko, ali boga mi bilo je fizičkog maltretiranja neke male grupe ljudi koje, eto tako, oni su zamislili da most gradu Novom Sadu ne treba. Preterala sam kad sam rekla 2%. Stvarno sam preterala, ali propao im je i taj pokušaj i naravno most će se graditi i kreće izgradnja mosta, a za čitavu ovu sremsku stranu i za Pazovu i za Šabac i za sve ove opštine koje su ovde na ovoj strani postoje, jako je važan taj Fruškogorski koridor i on će promeniti potpuno sliku funkcionisanja i grada Novog Sada i čitave Vojvodine i ove strane prema Beogradu, jer on je sada, mogli bi jednu emisiju posvetiti koliko je taj Fruškogorski koridor neophodan za funkcionisanje. Industrijska zona, to se nastavlja, završava se i nova se gradi. Imamo najave za još jednu kompaniju koja će vjerovatno da dođe u Novi Sad. Da ne bude sve u Pazu. Da ne bude sve u Pazu, mada ja evo nisam nekoliko mjeseci prolazila ovuda, prođem autoputem, ali nisam. I sada smo opet komentarisali, čoveče, koliko je firmi i fabrika ovdje otvoreno. I znam da vi ste bili na 5% nezaposlenosti, ali tipa pre 6-7 godina. Znam. I imate dosta ljudi iz Novog Sada koji dolazi, ali postoji voz, pa je sad sve dosta lakše. Pazova je interesantno, u blizine Beograda i Novog Sada i tako je tu negde. Savršena pozicija. Idealno mesto. Jest. Hvala puno što si bila moj gost. Hvala. Hvala što si došla, znam da si u obavezama. Vidimo se uskoro, da pričamo o tome, evo kada se malo, da kažem, izvesti Novi Grad, načinu kada krenu neke aktivnosti, pa da pričamo o tome. Da, hvala tebi na pozivu, uvek mi je kod tebe lepo. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.